širom Srbije svoj pokretni muzej u kojem se nalaze predmeti upisani na listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa Srbije. Danas su u Beogradu i sa njima je Mirela Šivković. Mirela, dobro jutro i reci nam koji su predmeti izloženi u tom pokretnom muzeju. Dobro jutro, evo mi se nalazimo upravo u pokretnom muzeju koji je ovog jutra parkiran ispred hrama Svetog Save. Ono što se nalazi na listi jeste svakako kosovski vez, pirotski ćilim, ali i ova grnčarija iz sela blizu Užica. Reći će nam o kom selu je reč i o kojoj grnčariji je reč, reći će nam Dejan Milosavljević. Dobro jutro. Dobro jutro. Selo je Zlakusa kod Užica i ta grnčarija se nalazi na nacionalnoj listi nematerijalne kulturne baštine. Pored ovih ostalih proizvoda koje ste nabrojali, mi želimo ovim putem na jedan afirmativno, obrazivno, kreativan način da približimo kulturu našeg naroda. Ovde u pokretnom muzeju možemo videti takođe i neke predmete koje vi planirate takođe da se nađu na listi zaštite. Upravo tako, pored opanaka koji želimo već 2 godine da dođe na listu, tu je ovaj baš pojas iz Knjaževca i sigurno svi znate ove kačice zapravo gde se pakuje sir, on iz Vrnjačke Banje, zapravo je kolega naš koji to radi, želimo tu prvu tehniku takođe da stavimo na nacionalnu listu. Ono što jeste svakako simpatično jeste da je prosto nema ulaza, ulaz je besplatan, obilazite Srbiju i kažete mi da prosto najviše se vašem muzeju raduju deca. Upravo da, tako, učiteljice dolaze sa decom, to su klinici ono 3., 4., 5. razred, pošto imaju predmet tradicije i onda oni vide ove proizvode koje mi predstavimo. Imamo i filmove, puštamo, gde kolege zanatlije mogu da vide kako oni zaista izrađuju te proizvode. Evo, takođe, evo, ispred vašeg muzeja se nalazi upravo jedna od radionica, znači mogu nešto i da nauče ovog, danas će moći da nauče šta? Danas je koleginica tu koja tka i pustovanje vune ili filcovanje vune i kolega koji je kovač, tu je s nama. Tako da imamo trenutno 3 radionice, inače kad smo onako u punom sastavu, nas 10-ak majstora dođe i radi uživo pred posetiocem te radionice koje mogu da vidim. I evo, danas ćete biti ovde dok ne padne mrak, je li tako? Ja pretpostavljam tako. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste nam pokazali vaš muzej. Evo samo da kažem da je muzej prošle nedelje bio u Negotinu, Smederevu i Nišu, a naredne 2 nedelje, odnosno ove i naredne nedelje, moći ćete da ih vidite po beogradskim opštinama, odnosno u centru grada. Toliko za uključenje iz muzeja. Studio. Dobro. Hvala Mirela na uključenju.